sebe, onda da se igramo. Ma pa glupo je, na užasno je glupo, od uvek se mrzeo te društvene igre. Ali nije glupo, ljudi, nije, može da bude čak i zabavno. Da, ajde, ajde, ja obožavam društvene igre, ljudi se tako smišavaju. Mačvanski amateri i rediteljka Ivana Terzić sa asistentom Draganom Petrovićem postavili su na scenu pozorišta Janko Veselinović predstavu Crna kutija, autorke Ane Đorđević, koja je premijerno izvedena u Bogatiću. Komad nastao po ugledu na čuveni film Savršeni stranci italijanskog reditelja Paola Genovesea, krajnje je intimna priča koja za primarnu temu ima istinu i pitanje možemo li da se suočimo s njom. Moraju li svi baš sve da znaju o onima koje vole? Pitanje je koje inicira igru sedmoro prijatelja okupljenih na večeri povodom pomračenja meseca, a koja donosi zaplet i otkriva tajne među partnerima i prijateljima. Rediteljka je, otvorivši Crnu kutiju, očistila od glume celokupni ansambl koji je prikazao istinitu situaciju, onu koja može zadesiti svakog od nas. Stoga nije samo fraza, u ovom komadu će svako moći da se prepozna. Crna kutija govori o tome koliko smo kao pojedinci, svi mi, pa čak i naši partneri, prijatelji, kolege, spremni da se suočimo sa našim strahovima, odnosno sa istinom ili tajnama koje nosimo u svojim mobilnim telefonima. Danas je tehnološki napredak koliko nam je pomogao, toliko nam je i odmogao da više ne znamo koliko smo privatni, da li imamo svoju privatnost, da li nam je narušena. Ona jeste dobra u tome da znamo u svakom trenutku gde nam je bliska osoba, da možemo da se lakše iskomuniciramo, ali s druge strane ne možemo ni sve davati svima na tacni i biti tako transparentni. I upravo smo večeras ovom predstavom mi postavili ta pitanja publici, a i nama samima, da li smo dovoljno hrabri ili nismo hrabri. Glumačka postava koju čine Slaviša Perić, Mila Bajić, Branislav Ković, Mina Šanković, Miroslav Perić, Miroslava Kovačević i Miloš Jurišić na pažljivo postavljenom trpezarijskim stolom ogolila je istinu i raskrinkala tajne u brakovima i prijateljstvima. Pomračeni mesec u lusteru iznad stola i igra svetlom obukli su ovu predstavu u neobično ruho i zajedno sa ostalim akterima ostavili jak utisak na publiku koja je na premijeru došla sa spremnim dlanovima za glasne aplauze. Ovako su mi se ruke tresle, kad sam ih uvijao. Znači, ti mi prijeli od dvoje? Šta je? Jeste, jeste. Jest. Ko je? Mirela, javi se hitno je. Pa javi se. Ko je Mirela i šta je tako hitno? Ej, nemojte molim vas, to mu je šepica. Sigurno je iskrsao neki transport za sutra, stalo mu to radiš. Šepica! A vremešna dama sa ogromnom zadnicom. Nikola, ajde probam sarmice. Molim vas, ne budite strogi. Aha. Tehnika uvijanja kod njih je jako... Opet Mirela, a? Mirela, da. Javi se što pre. Ja. Ona stvarno nema obzira. A ja ne znam šta. Stvarno, razovi je, šta je problem? Ej, ljudi, dogovorili smo se, za vikend ne. Opa. Šta me gledate tako? Ne dozvoljavamo da je zove sutra, idemo kod mojih naručaka. A, nećeš se izvući. Ljudi, molim vas, probajte sami. Evo, evo. Čuvaj se. Čuvaj se od ovakvog sveta. Čuvaj se od ovakvih ljudi. Divno je bilo. Uspešno smo je odigrali. Malo smo spremali duže, ali smo priveli uspešno kraju. Posle dužeg perioda ja sam se zavratila na scene koje, na scenu i daske koje život znače i nadam se da ću i dalje se ovde družiti sa ovim ljudima. Sledeće igranje i prva repriza Crne kutije zakazana je za ponedeljak 13. februar u 20 časova.
naravno da nije